Što je važno kod kriptovaluta? Da ih kupiš dok su jako, jako, jako jeftine, jer onda dok jako naraste cijena ih možeš prodati i dobiti puno novca. Ma nemoj. Kupiš dok je jeftina, prodaš kad je skupo. Da. A što se dogodi ako ih kupiš, sve novce potrošiš kad su skupe i njima padne cijena? Onda čekaš jer onda možda još više novca. Znači, onda čekaš, onda ne prodaš. Jer ako prodaš, izgubijas novca. Da, i onda Udar evo zamisli, onda opet naraste i ti se već to izgubijas.